Tako, vidiš ovo, imam da ispržim glavu. Spržim ovo jedno. Vidiš kako uzimam ja ovdje, vidiš ovdje. Vidiš kako se to ovdje. Jel se vidi? Ajde. Ovoga sada da puknemo. Ajde. Evo. Gdje je kamera? Ajde. Evo, ajde. Da ga čuknemo i otvorimo. Ima ovo jaj. Dobijat ćete ovo. 30 evra, neće vas niko.